Pripremu započinjemo donjim slojem i u šerpu stavljamo 125 grama maslaca, dodajemo 100 grama kristal šećera, 100 ml mleka i 100 grama iseckanih lešnih karamela. To su ove lešne karamele, samo što ih ja iseckam da se lakše otope i nosimo sad na vatru. Karamele otopamo na srednjoj vatri i stalno mešamo da nam ova smesa ne provri. Ako malo provri, nije strašno. Kada se karamele potpuno otope, skidamo sa vatre. Čim skinemo sa vatre, dodajemo 300 grama mlevenog plazma keksa. Cijela masa treba da vam izgleda ovako. I sad ćemo to da sklonimo. A zatim uzmemo ovako jedan pleh. Dimenzije su 20 x 20. Ja sam morala ovdje da stavim pregradu da bih dobila te dimenzije, inače bi bajadera bila pretanka. I sad cijelu ovu masu stavimo u pleh. Kada poravnate, otopite 100 grama bele čokolade sa 2 pune kašike ulja. Sad ćemo malo prodrmati da lepše legne, pa nosimo u frižider. U šerpu stavimo 200 grama kristal šećera i na laganoj vatri otapamo. Kada se šećer otopio, pazite samo da vam ne potamni, sipamo 100 ml mleka. A zatim dodajemo i 125 grama margarina ili maslaca i sad ćemo sve to da mešamo da nam se otopi i poveže. Vatru malo smanjimo i nastavimo sve da mešamo dok se ne otopi i poveže. Otopi. Kakav naglasak. Radite sve ovo na nekoj srednjoj do slabijoj vatri kako vam ne bi non stop vrelo. Kada se skoro sve otopilo, možda vam ostane neki ovako komadić, sad ću da vam pokažem. Evo ovako. Kao meni, pojačate vatru na srednju i kada provri, kuvate 2 minute. Non stop mešajte kako ovaj karamel ne bi potamnio i zagoreo. Nakon 2 minute skidamo sa vatre. Čim skinemo sa vatre, stavljamo 200 grama mleka u prahu. I sad mikserom sve mutimo. I to je sve. Ovaj deo je gotov. Izvadimo iz frižidera ovaj prvi urađeni deo i sad stavljamo svuda pomalo ovog karamel dela. Ovaj karamel deo nemojte odmah praviti pošto stavite glazuru, nego napravite pauzu od nekih 15-20 minuta. Zato što je potrebno čokoladi nešto duže vremena da se stegne. Zato što je stavljamo na vrući deo sa plazma keksom. I sad polako razvlačiti ovaj deo. Ali baš radite to polako. Mislim, pokušajte da radite polako, koliko ko ima živaca. Zato što ova ispod čokolada se otapa. Ovako vrhom neke varjače ili spatule fino razvučete. Ako vam se učini da vam je ovaj deo pregust dok mutite, da je gušće nego sada, možete slobodno doliti malkice mleka, ali samo kašikom stavite. Nemojte sipati jer možete da pogrešite. Stavite par kašika, 1, 2, možda 3 i onda opet sve umutite. I ništa ne brinite, fil je dovoljno tvrd. Ja sad idem da pokvasim ovu spatulu pa da sve to fino poravnam. Možete spatulu umakati u mleko i tako ovu gornju površinu izravnati. Ostalo je još samo da se ohladi.